10 ljudi. Danas idemo u Happy Wheels. Izbacio sam novu epizodu Happy Wheels. To je bila prva epizoda, a danas idemo drugu epizodu. Čekaj sam namesti da bude full screen. Ako uopšte može. Šta tekstura? Aj, bra. A šta kako je F12? Ovo će odetati. Da, kako vrži ovo, ljudi. Čekaj, ja ću ove tu viruse pogasiti. Pa ću onda da snimim. Če da snimim možda? Ha, snimim. I kao što sam rekao, snimit ćemo Happy Wheels. Idemo na šim. Prvi su jedan Bruce Levels, ali sad ću virus jedan, ali poštim. Pa da, klikni. Ne može. Jedan Bruce Levels. Parkour, Bogu. Ajde. Šta nas čeka tu? Bić. Ovo što treba da preskočimo tako. Nikak. Kako je teško ovo. Helpline. Jebeš ovo što kad je teško ko nešto. Neka napiše u komentarima ili neka lajka ako je ovo šivo već bio grešno. Jeste! Ajde što ulazimo, to taj je jedan najbolji. A zašto je? Joj, znam ovo ševo. Beži! Znam sad će to biti traži. Bić, a što je tako lako? Idemo još javno. Ovo je tati si, to sam ja bilo. Oni isto sa motorom, to su i posle tati si. Ne znam zašto, ali eto. Tate si uvijek budu najbliži. Ne. Resto. Jeste. Koliko treba tu brzinu da zahvati odjednom? To će trebati preko bić. Ne, nemoguće. Ajde, sad bro. O, jeste! Što su nam danas tako teški? To sve treba sačeka kao je ovako bude plavo. I više malo brže. Ja sada ću ići u jednu školu, pa... What? Živ je. O ja, šta je živ? Crkva.
Shit, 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 shit. Beži. Sine! Budi ne. Sine! Petti familiju. Ja. Sini je tu, sini je tu, sini je tu, ti. Ja sam cijeli povucao bicikla glavu. Nisam očekivao. Neće da ste završili. Hvala da završili. Jeste sam. Ko zebra. Štefan. Jako cool. Čale, zadnje da ti se vakaš u jaje. Kako se je dobio. Znao sam. Ništa sam malo dalje. Ne na čale. Ne zadnje. Ne čale. Pa gledaj ovo. Kako Viktori, ukontovaš? Fuck you. Koliko je još tu gostinu? Evo vidit ćemo naš jaduševo samo za vas. Evo ide ono. Znamo, Bože. Ne! Ubiri. Prvo. Ma prvo ću da pogodi za sekund. Fucking ninja. Kada ti ga... Znači, ti si ninja, a? Sad ću tebi da skine tu s ninja. Da, ti nisi ninja, ti si ninja. Ajde, ja još ovo. Šta ovo? Ajmo probati popiti. To je razvore. Prova, nisam pogodio. Ali sam mi tako ninja pogodio. Ali prvi je bio najlakši. Štura. Fuck you. Gost. Sad sam se naljutio, sad ću sad da ih pogađam. Kako? Sad ću da vas budem po kolje, brtavo, po zečevu. Okej. Sam ga drknuo u glavu, sine. Sam ga drknuo u glavu. Lik radi špagu. Jeboj. To je poruku na skatu.
Dobro, čao. Ćao Sile, budi dobar. Dobro, ajde. Ajde, baba, i sad zašto snimam? Snimaš, moram da te ljubim. Ajde. Ćao. Ćao. Baba moja iz Austrije ide za Austriju. Pozdravite ako vam je žena. Bić. Ju šta uradi sad. Evo da sam iz 2 mača sa Ninja iz Ogla. Sa Pidža Ninja. Ježa malo kao pro. Kako ću da radim za pro. Ajde vrš tamo. Čekaj ovako igram. Tako, još jedan mač mi je ostao za pro. Znači, moram preći. Sad ću kurac staviti. Baš tamo. Tak. Tak. Aj tu dole. Jebote ova ševa. Čekaj da upalim. Da vidite za pozdrav. To je. Threat has been detected. I to je to što se tiče ove epizode. Lajkujte, šerujte, subscribeujte se na moj kanal. I to će biti kraj videa. Ćao! Ili boz, ili čao, ili post. Testi! Ajde slika za kraj. Okej, ajde, ćao!